Ćao svima ljudi, ja sam Nixa Gamer i danas smo tu sami igramo Clash Royale. I danas igramo Clash Royale. I danas igramo 2 betla, to odmah da vam kažem. Pa tako da, hajmo početi. Znači, bože, znači novi dek. I da, radit ću sa bratom full building deck, tako da ćete to vidjeti također. Ups, znači ovdje, znači ja se igram više s fidget spinnerom, znači nego što igram igricu. Ali evo, mršta, eto ga. Sada čekamo prvi ti kreni, dobro tako, kreni prema meni. Sad je baci ovog radera od Gina onak 100%. Eto. Pa znam ja te taktike. Ti misliš da ja ne dam taktike, pa ti izglupa to ja ne mislim. Da koči mi internet, mnogo mi koči. Jer brat neće da isključi internet. Toliko to mi nije dobro, brate. Pa Merry Christmas. Pa Bog te stavi se više, ja nisam kriv što mi koči. Nijek. Ja ne znam nikak. Neću. Good game, neću s njima, mrš! Sam ću ga pustim da me pobedi ko majmuna ga najvećega. Thanks. Znači igramo još jedan battle i ima da ulibe, majku, pa sme. Znači, bože, znači neće nerira, znači, kako da se... Sad mi pakuje, sad ću da razbijem celu kuću ko mi uključi internet, bre. Dobro, imam sad i vešticu Gianta, po prvi put. Moha. Slova stisali to, meni uopšte ne smije da ću ja te... Svako kod onak ezujem, ezž. Znači, bože. Znači, bože. Tu bacamo to, znači, rekao sam da ću te jezovat, znači, bože. Fidget spinner. Brate, 3 minute klip. Tako da ne bi ja samo 2 betla da odigram. Hajde još jedan. Pa koliko traje klip. Wow. Još malo mi fali do GN chesta. Tako da to će snimamo planije. Nego, moram malo da se namestim, naš. A nikad mi nisu prazni slotovi. Iz arene 4 mi je ovaj chest. Pa tako ovo, naš. Slučajno sam ušao battle kad nemam internet. Tako tužno. Wow. Znači, ne mogu više, ljudi, to bi bilo to od ove epizode, znači vidimo što u sljedećoj. Znači, bože, onak, nemam pojma šta da radim, znači neće mi ovo raditi, majke mi, ne da nija šta mu je, to sam to reći. Dakle, eto, to bilo to od ove epizode, mi se vidimo u sljedećoj će da bude neke druge epizode, znači neću snimati full building deck jer mi je iznervirao Clash. I to toliko da ja ne mogu da verujem, znači, ajde.